Školi za dizajn Bogdan Šuput u Novom Sadu društveno odgovorna kompanija donirala je 1.600.000 dinara za rekonstrukciju i nabavku savremene IT opreme u okviru programa društvene odgovornosti Zajednici zajedno 2020. Svečanom otvaranju kabineta za informatiku prisustvovali su predstavnici grada, resornog ministarstva i donatora. Nekako je Bogdan Šuput srednje škole uvek na marginama događaja, a ne njenom krivicom, ne da nešto loše radi, nego obično svi pričamo o nekim školama drugim gde se dešavaju ovakve onakve stvari, a Bogdan Šuput u tišini, srednja škola, Bogdan Šuput u tišini, onako, eto već 7 decenija, izbacuje, kad kažem izbacuje, naravno figurativno, najbolje kadrove u svetu umetnosti, ne samo iz Novog Sada, nego celog regiona, i na to vam iskreno čestitam i mislim da ste zasluženo dobili ovu podršku. I mnogo više od toga zaslužujete, verujem da ćemo zajednički još mnogo toga raditi. Ovaj projekat u školi za dizajn Bogdan Šuput koncipiran je tokom 2020. rekao je gradonačelnik koji je izrazio nadu da će informatički kabinet koristiti učenicima za sticanje novih znanja i dalji razvoj kreativnosti. Evo je podržani sekretar, imamo obavezu i da svima vama, prvo vama decom, a onda gradonačelniku, gospodin direktor i naša domaćinka, najsam pozdrav ministra Branka Ružića, trebao je on da bude danas ovde, a ja sam danas njegov substitut i neko ko prenosi pozdrave ministarstva prosvete i neko ko će u ime ministarstva prosvete reći da smo svi na dobrom putu i da je ovo jedan od projekata koje, samo jedan od projekata koje podržava ministarstvo prosvete i da ćemo na tome istrajati, a sve u korist ove vladosti koje u stvari naš pravi domaći. Doniranim sredstvima nabavljeno je 16 kompleta računara, kupljeni su skener, projektor, štampač i televizor, obnovljen je nameštaj i potpuno renoviran kabinet. Kada su naši osnivači vizionarski postavljali temelje škole davne 1948. godine, imali su dobru nameru i vreme pred sobom. Vreme je energija i promena, a namera je u biću plemenitih ljudi koji su onda, ali i danas i ovde, doneli promenu i razvoj naše škole. Generalni direktor donatorske kompanije Kiril Tjurdenjev istakao je da im je čast što su podržali školu sa dugom tradicijom u cilju stvaranja jake zajednice, te da su do sada u projekte u Novom Sadu uložili više od 190 miliona dinara.